Dobro jutro, poštovani gledalci. Počinje jutarnji program radio televizije Gračanica. Ovog jutra, kao što ste i navikli, govorit ćemo o temama koje se pre svega tiču naše pokrajine i centralnog dela Kosova i Metohije. Nešto više detalja saznaćete o tome kako se organizuje nastava u jednoj od najvećih škola na centralnom Kosmetu. U pitanju je osnovna škola Kralj Milutin ovde u Gračanici. No, o svemu tome nešto malo kasnije, da pogledamo koje su to vesti najpre obeležile ovo jutro i jučerašnji dan. Kancelarija za Kosovo i Metohiju izdala je saopštenje u kojem se kaže da je inspekcija Prištinskog ministarstva zdravlja praćena pripadnicima policije upala juče u Dom zdravlja u Štrpcu koji deluje u okviru zdravstvenog sistema Republike Srbije tražeći vakcine protiv COVID-19. Izvršen je pretres na odeljenju za vakcinacije, COVID ambulanti i odeljenju hirurgije, što je izazvalo uznemirenost radnika Doma zdravlja. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je da je nezamislivo da u 21. veku, kada se čitav svet bori protiv virusa COVID-19, neko pokušava da uništi vakcine koje život znače. On je istakao da su pripadnici Kosovskog ministarstva zdravlja i Kosovske policije prilikom upada u Dom zdravlja u Štrpcu, osim pretresa, pretili lekarima, direktoru i medicinskom osoblju u toj zdravstvenoj ustanovi. Danas u 11:15 više inspektora i policajaca iz Prištine je upalo i izvršilo pretres u Dom zdravlja u Štrpcu. Dakle, oni su upali i u hirurgiju i u razne ordinacije i COVID ambulantu tražeći vakcine protiv COVID-19. Da li neko može da zamisli da danas, u 21. veku, kada se borimo protiv ove zarazne bolesti, neko pokušava da uništi vakcine koje znače život. I pritom, ne samo da su vršili pretres, nego su i pretili lekarima, direktoru i medicinskom osoblju. Kada se ceo svet zahvaljuje lekarima, koji su pravi heroji, koji su podneli velike žrtve u borbi protiv virusa, dakle korone, samo u Prištini se srpski lekari napadaju i kinje, zbog toga što rade svoj posao i samo zbog toga što se bore da zaštite živote ljudi. To je apsolutno neprihvatljivo. Dakle, vakcina koja predstavlja civilizacijsko dobro, očigledno samo to nije u Prištini i samo se očigledno u Prištini prave nekakve lomače za vakcine, kao što su nedavno spaljivane i osnovne životne namirnice i plazme. To je apsolutno neprihvatljivo i nedozvoljivo. Dakle, za nas, državu Srbiju, vladu Republike Srbije, Kancelariju za Kosovo i Metohiju, borba za život ljudi je ono što je najvažnije i što je prioritet. I pre svega, po planu Republičkog operativnog štaba za vakcinaciju, sprovodimo vakcinaciju prema svim građanima koji žele da se vakcinišu, uključujući i naše građane na prostoru Kosova i Metohije. Naš odgovor na upade u bolnice, na želju Prištine da se obračunavaju sa vakcinama, jeste taj da ćemo odgovorno da se ponašamo i da zaštitimo živote ljudi. Dakle, onog trenutka kada je Beograd, centralna Srbija, krenula sa masovnom imunizacijom našeg stanovništva, odgovor Prištine je bio upad u bolnice, obračunavanje sa lekarima, kao i jučerašnja pretnja o Velikoj Albaniji. Dakle, svega ima u glavi albanskih političara, ali očigledno samo nema vakcina. I zbog toga smo bili spremni i rekli da želimo da izvestan broj tih vakcina uputimo i za albansko stanovništvo na prostoru Kosova i Metohije. Baš kao kad smo pomogli kada je bilo neophodno i dali testove. Tu smo da pomognemo
tu smo da rešavamo probleme i da zaštitimo živote ljudi. Tu nema ni mesta politici, nema ni mesta tome ko kom, dakle, narodu pripada. Ovde je u pitanju da se svi sačuvamo i da se svi zaštitimo. I na kraju hoću da kažem da, dakle, ova premetačina u Štrpcu desila se na današnji veliki praznik, kada upravo veliki broj domaćinstava i porodica u Siriničkoj župi slavi Svetog Jovana, dakle, ovo veliku slavu, želeći valjda i na taj način da zastraši to stanovništvo na prostoru Kosova i Metohije. Dakle, mi smo reagovali hitro, dakle, odmah smo obavestili s druge strane i sve međunarodne organizacije, uključujući i Brisel i gospodina Lajčaka, i upoznali sa situacijom koja se dešava sada na prostoru Kosova i Metohije, gde Priština se obračunava sa vakcinama samo zbog toga što dolaze iz centralne Srbije. Dakle, u Prištini prave lomače za vakcine koje dolaze iz centralne Srbije, zato što nemaju svoje vakcine i zato što nemaju načina kako će da se izbore sa COVID-19. Pa pošto nemaju tu vrstu odgovora, oni pretnjama, ucenama prema lekarima pokušavaju da pre svega zataškaju svoju nesposobnost. Mi smo tu da se borimo, borit ćemo se za naš narod i u tom smislu nastavljamo da činimo sve da zaštitimo živote ljudi. Avion sa medicinskom opremom koju je Bahrein donirao Srbiji za borbu protiv COVID-19 stigao je u Beograd. Avion Air Srbija na aerodromu Nikola Tesla dočekala je premijerka Ana Brnabić. Bahrein je donirao medicinsku zaštitnu opremu za borbu protiv virusa korona i to je jedna od najvećih pojedinačnih donacija od početka pandemije. U Srbiji je u poslednja 24 časa potvrđeno 1646 novih slučajeva koronavirusa od testiranih 10.511 uzoraka, a preminulo je 19 osoba. Na bolničkom lečenju širom zemlje nalazi se 4.944 pacijenta, od kojih je 175 na respiratoru. Na Kosovu i Metohiji u poslednja 24 časa preminulo je 6 osoba od posledica COVID-19. Od izbijanja epidemije preminulo je 1456 osoba sa, prema navodima lekara, drugim pratećim bolestima. U sredu do 20 sati za vakcinaciju protiv koronavirusa na portalu e-uprava prijavilo se 436.000 građana Srbije, rekao je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek. Prema njegovim rečima, odziv građana za imunizaciju je veći od očekivanog, a povećan je u poslednja 3 do 4 dana. To, kako je rekao za TV Prva, pokazuje da je svest građana Srbije na visokom nivou i da su svesni da je vakcina jedini spas jer ne postoji adekvatan lek protiv koronavirusa. Broj zaraženih od koronavirusa u svetu od početka pandemije prešao je 97 miliona, pokazuju podaci portala World Matters. Trenutno je aktivno 25.415.228 slučajeva, od kojih je 99,6% lakše obolelo, a 0,4% teže. Od koronavirusa preminulo je 2.080.401 osoba, a oporavilo se skoro 70 miliona ljudi. Novi predsednik SAD-a Joe Biden u ovalnoj sobi Bele kuće potpisao je svoje prve izvršne akte kojima će biti poništen deo odluka koje je doneo bivši predsednik Donald Trump. Odnos snaga Demokratske i Republikanske stranke u američkom senatu od sada će biti 50-50%, a s obzirom da potpredsednica Kamala Harris ima odlučujući glas kao predsednica senata, većinu će imati demokrate. Danas će biti isplaćena redovna novčana naknada nezaposlenima za decembar 2020. godine, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Decembarska novčana naknada za one koji žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije biće isplaćena u petak, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. I odmah nakon jutarnjih vesti da pogledamo kakvo nas vreme očekuje.
Danas malo i umereno oblačno i još malo toplije vreme. Vetar umeren južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 9 na jugu i jugoistoku do 18 stepeni na zapadu. Što se biometeorološke prognoze tiče, povoljne biometeorološke prilike očekuju se za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Opre se savjetuje srčanim i nervno-labilnim bolesnicima. Pažnja se preporučuje u saobraćaju. Sutra, 22. januarskog dana, biće promenljivo oblačno, toplo i vetrovito vreme, ponegde s kratkotrajnom kišom. Ja sam već u najavi jutarnjeg programa napomenula da ćemo ovog jutra govoriti o tome kako se zapravo organizuje nastava u jednoj od najvećih škola na centralnom Kosmetu. U pitanju je osnovna škola Kralj Milutin i ovog jutra sa mnom u studiju direktor Vladimir Milkić. Dobro jutro i dobro mi došli u studio Radio Televizije Gračanica. Dobro jutro, bolje našo. Evo, drugo polugodište je počelo u ponedeljak. Kako se zapravo organizuje nastava u jednoj, kao što sam već rekla, od najvećih škola na centralnom Kosmetu i kakvi su uslovi s obzirom na dug period koji su deca boravila kod kuće, da li su učionice uopšte tople? Ovako, što se tiče same škole, osnovne škole Kralj Milutin u Gračanici, ona jeste najveća škola na prostoru centralnog Kosova. Brojimo preko 700 učenika. Pored matične škole imamo i studentsko odeljenje u Kišnici. Ovako, na početku školske godine krenuli smo sa jednim kalendarom, međutim, zbog COVID-a došlo je do promene kalendara u toku prvog polugodišta. Prvo polugodište je skraćeno, samim tim je drugo polugodište produženo. Inače, šta? Imali smo dva zimska raspusta, imali smo zimski raspust za novogodišnje i božićne praznike, onda smo se vraćali u školu, to prvo polugodište je bilo tada završeno i onda ide drugi deo zimskog raspusta u februaru. Sada ne, sada smo od nove godine, to jest pre nove godine, krenuli sa zimskim raspustom, završili zimski raspust i krenuli, kao što ste sami rekli, od ponedeljka sa drugim polugodištem. Mi smo krenuli sasvim normalno, kako ono treba. Odradili smo generalno čišćenje škole, prostorija, svih prostorija, školskog dvorišta, ne znam, grejanje je okej, imamo grejanje. Dobili smo potrebnu količinu i uglja i drva jer se grejamo na čvrsta goriva. Tako da nesmetano smo krenuli sa radom. Dakle, za sada sve funkcioniše onako kako treba. Eto, interesuje me kako se organizuje nastava u ovoj osnovnoj školi s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju i mere koje još uvek važe. Da. Moramo da poštujemo mere, ove takozvane COVID mere. I onda smo krenuli još od 1. septembra sa izmenjenim početkom nastave. Kao što i sami znate, u osnovnoj školi Kralj Milutin imamo i goste koji su tu kod nas već 20 godina. Ali se nadamo da će se to uskoro promeniti s obzirom na to da se izgradnja srednjoškolskog centra uskoro završava, nadamo se. Da, srednjoškolski centar je pri kraju, čuo sam da je stigao inventar, da će, nadam se, septembra meseca preći srednja medicinska škola. Da se ja vratim ovako. U našoj zgradi imamo goste građevinsko-saobraćajnu školu, srednju medicinsku školu i nižu muzičku školu. Pošto oni, srednjoškolci, rade izmenjeno zbog mera, onda se otvorila jedan period od 8 ujutru gde imam slobodne učionice. I onda smo krenuli od 1. septembra, krenuli smo od 8 ujutru sa nižim ili mlađim razredima od 1. do 4. razreda. Na njih se kasnije nadovezuju tri odeljenja 3. razreda, a od 13 časova kreće u učenici starih razreda, to jest od 5. do 8. razreda. I koje su to epidemiološke mere koje se moraju sprovesti u toku sprovođenja nastave? Znači, idemo, pre ulaska u školu jeste dezinfekcija ruku,
to obavezno radimo, zatim dezinfekcija za vreme velikih odmora, sada imamo dva velika odmora, takođe za ta dva velika odmora moramo da provetravamo, otvaramo prozore, imamo 20 do 30 minuta između smena da očistimo i dezinfikujemo klupe i to je to. Šta kažu učenici, da li su jedva dočekali, mislim na više razrede koji dug vremenski period nisu boravili u školi, nego su bili na online nastavi? Online, da. Pri kraju drugog, izvinjavam se, prvog polugodišta, stari razredi su morali da idu svi, je li tako, na online nastavu. Jedva su čekali, verujte mi, pošto ja imam moju decu koja su u ovoj drugoj grupi, ali tako, od petog do osmog razreda, jedva su čekali da vide svoje drugove, drugarice, da vide svoje nastavnike. Svi su jedva čekali da dođu u školu. Verujem da je tako i sa nastavnicima i učiteljima, o tome ćemo nešto malo kasnije, jer nakon vas tu su nam i učiteljica i profesor srpskog jezika takođe iz vaše škole. Ono što me još zanima, eto, jedna novina koja je učenike dočekala kada su krenuli sada u drugo polugodište, tačnije, jeste i interaktivna tabla koju ste prošle nedelje, ako se ne varam, dobili. Da. Ovo nije prvi put da nam Italijani pomažu. Naši Italijani karabinjeri koji su ovde prošle godine su obnovili sportski teren za basket, to je za košarku čitav. Sada su došli, poklonili su nam tu takozvanu pametnu interaktivnu tablu. Ne znam, ona će mnogo koristiti u toku rada. Dalje možemo da se pohvalimo i drugim poklonima od strane Kancelarija za Kosovo i Metohiju, gde smo dobili tablete, laptopove, imamo i štampače i fotokopir aparat. Isto tako, učenici su dobili poklon paketiće, prosto je neizostavni deo poslednjih godina kada su škole na Kosovu i Metohiji u pitanju. Da, ove godine dobili su po tri paketića, to jest dobili su dva, a sutra dobiju još jedan. Srbi za Srbe su podelili, zatim studenti čitave naše zemlje su prikupili poklone i poslali su nam i u petak sutra, je li tako, Delije Sever, navijači Crvene zvezde, podelit će paketiće. To se, čini mi se, već godinama organizuje i jako lep gest mnogih organizacija i ljudi koji se organizuju i prosto misle i ne zaboravljaju našu decu ovde. Tako je. Nama to veoma godi jer vidimo da nismo zaboravljeni, da svi misle na nas, na našu decu. Hvala Bogu, ima nas dosta i malo je problematičan taj prelaz preko ovih administrativnih prelaza, ali uglavnom sve to stiže do nas, do naše deca. Ja vam zahvaljam na ovom gostovanju, a mi nastavljamo da i dalje govorimo na ovu temu sa mojim gošćama nešto malo kasnije. Hvala još jednom. Hvala vama. Kosova, ponosim se tim.
odrasli smo mi. Bog ubio, Bog ubio, ko nas rastavi. Bog ubio, Bog ubio, ko nas rastavi. Nastavljamo razgovor. Kao što sam rekla, zadovoljstvo mi je da ugostim i učiteljicu i profesoricu srpskog jezika osnovne škole Kralj Milutin. Dobro mi došli vas dve. Dobro jutro, bolje vas našli. Eto, ja sam sa direktorom već počela tu temu kako se zapravo sprovodi nastava u osnovnoj školi Kralj Milutin. Već smo napomenuli da je to najveća škola na centralnom Kosmetu sa najvećim brojem učenika, ali ste vi nekako u stalnoj komunikaciji, odnosno direktnoj komunikaciji sa učenicima i eto, interesuje me vaš aspekt kako sve to funkcioniše sada. Pa niži razredi imaju nastavu u dve grupe. Prva grupa ima nastavu od 8 do 10:25 sa velikim odmorom, sa malim odmorima od 5 minuta, čas traje 30 minuta. Druga grupa kreće od 10:45 do 12:35, isto sa velikim odmorom, časom od 30 minuta i malim odmorima od 5 minuta. I trudimo se da maksimalno odradimo i obradimo ono što je naravno predviđeno planom i programom. Mora da se napomene, ja moram da vas prekinem začas, da je u neku ruku to i otežavajuća okolnost za vas učitelje iz razloga što ste duže u školi i radite u neku ruku duplu smenu. Za nas dve grupe. Učitelje, to je dupli rad, zato što ono što radimo sa prvom grupom radimo i sa drugom, ali polazimo od toga da je to deci olakšavajuća okolnost, zato što je živa reč i deca drugačije shvataju i drugačije gledaju na školu, sa većom obavezom kad idu u školu nego kad je nastava online. Zato što se tu, mislim, mogu slobodno da kažem, uključe i roditelji, starije sestre, braća. Veća samostalnost je kada dete ide u školu i kada ima časove. Kada su viši razredi u pitanju, vi jedan vremenski period pre kraja prvog polugodišta niste išli u školu, nego ste nastavu sprovodili online. Online na daljinu. Za razliku od učenika nižeg nivoa obrazovanja, učenici višeg nivoa obrazovanja u osnovnoj školi su po pitanju redovnog i kontinuiranog održavanja nastave u školi u defektu. Zato što su podeljeni u dve grupe, grupu A i grupu B, odnosno grupu A i grupu B, zbog broja, ograničenog broja boravka u prostoriji, učionici. Tako da su u defektu jer nastavu pohađaju naizmenično. Grupa A ponedeljkom, grupa B utorkom i tako dalje, s tim da se naredne nedelje
preokreće redosled, tako da grupa B ima 3, a grupa A 2 dana časove u školi. Ostali dani kada su kod kuće budu pokriveni nastavom na daljinu, odnosno online nastavom, kako je popularno zovu. To je dobro u ovim okolnostima jer bolje ne može da bude. Ali ako se gleda kvalitet nastave, nešto što je za učenika najbolje, svakako da nije dobro. Zašto? Zato što je najbolji i najkvalitetniji rad, kontinuirani rad u odeljenju, u neposrednom kontaktu sa nastavnicima, sa svojim drugovima, drugaricama i samom školom, samom institucijom škole. Nažalost, zbog ove stihije koja je pogodila ovu našu generaciju i populaciju, moramo da se dovijamo na različite načine i da u najgorem položaju izaberemo ono što je najbolje za decu. Kada je u pitanju taj period koji smo proveli isključivo u nastavi na daljinu, iskustva i moja i mojih kolega, a i dece, su uglavnom ispunjena čežnjom za školom, ne toliko pozitivna, ali, ponavljam, izvući iz onoga što je najbolje u svemu onome što se nudi, iz svega onoga što se nudi. Da li su deca ostala uskraćena za sve vreme tog nekog perioda kada nisu boravili u školu određenog znanja? Da li su deca izgubila? Pa jesu, jesu. Jer činjenica je da se Radiotelevizija Srbije potrudila i da se ministarstvo potrudilo i da je u okolnostima koje su nas našle odreagovala na najbolji mogući način. Svakako da su časovi sa televizije koristili, neizmerno su koristili, zaista. Ali ipak, živa reč je živa reč, obaveza je obaveza, jer se u školi ne uči samo gradivo, uči se i način života, odgovornost. Stiču se navike. Stiču se navike, naravno. Stiču se umeće komunikacije, stiče se uzor, odnosno dobija se i prima se uticaj kako valja živeti, vaspitavaju se deca. Uticaj grupe, socijalizacija. Naravno, druženje. Društvo, druženje. Deljenje i tajni i onoga što je lepo i onoga što je manje lepo. Uči se da živi. Jednostavno, oformljava se ličnost. A u tim godinama su kada im je stvarno potrebno sve ono što je prirodno. Međutim, neprirodno vreme, nadamo se da će i njemu doći brzo kraj. I situacija je neprirodna. Ne samo za decu, nego i za sve nas. Mi se maksimalno trudimo, ja sam malo pre rekla i moram da napomenem da se i mi učitelji i naši dragi nastavnici maksimalno trude. Ali znate kako, deca umeju da iskoriste taj luft i preokrenu situaciju u svoju korist. A ne shvataju da će to kasnije da šteti njihovom znanju, njihovom načinu života. To je bumerang efekat. Da. Misli da je uspeo u nečemu, a kasnije se kaje. Da li će trebati vremena da se, kada najzad i konačno, nadamo se da će to biti uskoro, sve ovo prođe i sve se završi, da li će trebati vremena da se deca vrate nekom normalnom životu, normalnim navikama? Trebaće. Pa zavisi. Biće potrebno vreme, međutim, zavisi i od same ličnosti deteta. Brzo se oni prilagode na sve, većina njih. Zato što su mladi, jednostavno svako iskustvo prihvataju ne toliko tragično kao, recimo, zrelije osobe. Umeju da se prilagode brzo. Međutim, ostaće trag u njihovom znanju. Ostaće rupa u znanju. Mi ćemo se potruditi, evo sad smo krenuli, Bogu hvala, i radit ćemo i dodatnu dopunsku nastavu, da se malo nadoknadi to gradivo koje je na klackalici, koje nije pređeno onako kako treba, zašto je bio potreban neposredni rad. Ali ipak smatram da je to veliki defekt za njih. Jer je ovo obrazovanje, osnovno obrazovanje, znači bez njega je veliki problem nastaviti dalje.
Kada su niži razredi u pitanju, koji razred je onako bio najteže funkcionisati? Meni se čini da je to nekako sa prvacima bilo najteže, jer su to neki njihovi prvi koraci. Najteže jeste bilo sa prvacima, zato što u radu sa prvacima je upravo veoma važan i bitan taj neposredni kontakt, ta živa reč. U prvom razredu se stiču mnoge navike, socijalizacija, privikavanje, upoznavanje. Jeste za prvake bilo najteže, ali bilo je teško i za sve ostale razrede, jer su postojale nastavne teme koje su jednostavno trebale da se obrade, kao što je Mira rekla, upravo kroz neposrednu komunikaciju. Ja mislim da je deci nižih razreda ipak malo teže da se prilagode na te neke novonastale situacije. To su za njih velike promene. Postoje deca koja se jednostavno i pogube u svemu tome, pa jednostavno ne znaju da li su online, da li rade nastavu na daljinu ili jednostavno idu u školu. Mislim da je ipak kod dece nižih razreda potreban neki duži period da se deca vrate u tu neku normalu, upravo zbog sticanja tih nekih navika, razumete me, radnih navika koje se upravo od prvog razreda stiču i grade, od odgovornosti. Eto, to je moje mišljenje. Kada su stari osnovci u pitanju, nekako mi se čini da mnogi od njih sada čak pronalaze i izgovor kako bi bili malo više, kako bi malo više vremena, tačnije, provodili uz telefon, kompjuter. Izgovor je to da imaju nešto da rade kada je škola u pitanju, a zapravo svi znamo da su prosto sve te nove tehnologije uzele maha i u njihovim životima postale nekako nezamenljive. Kažem nešto, mi smo upravo svedoci onoga svako zlo za neko dobro. Budući da su oni bili praktično dobro istrenirani u komunikaciji na daljinu, znači komunikaciji preko društvenih mreža, to je bila sreća za mene kao nastavnika i za moje kolege. Zašto? Zato što smo mogli lakše da stupimo s njima u kontakt i zato što su oni razumeju tehnologiju i umeju da i prezentaciju samostalno urade i da jednostavno otvore link koji im pošaljemo i apsolutno umeju da odgovore na ove određene zahteve koje smo im slali. Međutim, naravno, uvijek su to zloupotrebe. Roditelju kaže da uči, da postoji gradivo koje mora da pređe, bavi se nečim drugim, mislim. Ali to je u skladu sa njihovim godinama i treba imati razumijevanje. Znate kako, oni su živa bića, oni su deca, rastu, uče i mislim da svako ima, pa i oni, pravo i na grešku i na pokušaj neki, ako vole izgled. Kada je online nastava u pitanju, interesuje me koliko su validne bile sve te ocene koje su se dobijale na online testiranju? Pa znate kako, online testiranje je bilo... Svi znamo da je to bilo silom prilika, jasno je, ali... Svedeno na najmanju moguću meru u ovom poslednjem periodu, zato što smo imali tu sreću da nam neposredan rad traje duže. Vrlo je kratko vreme bilo obuhvaćeno nastavno na daljinu, u ovom drugom periodu. Prvi period je diskutabilan, ono kada je krenula sva ova situacija sa koronavirusom, i smatram da je tu koleginica Danijela u pravu, da je normalno postojala i pomoć i snalaženje u datim okolnostima od strane dece, ali... Ali kada se krenulo u školu... Kada se krenulo... Sve se videlo. Naravno. I ko je pratio nastavu, mislim da budemo iskreni. Sve se vidi. Vidi se. I ko je redovno pratio nastavu i ko je samostalno radio... Kada se krenulo, jer krenuli smo sa radom, sa nastavom, svaka nastavna jedinica, nastavna tema je vezana jedna za drugu, jedno drugo vuče. I onda se vidi koje dete šta propustilo, ispustilo, odmah se pokazalo ko je bio aktivan i radan stvarno, a ko je umeo, eto, malo da eskivira. Da. Znači, sve je to linijski povezano. Da, imali smo sumativno i formativno ocenjivanje. Mi smo dobili
smernice od ministarstva, kako i na koji način da decu ocenjujemo na osnovu dečijih aktivnosti, na osnovu slanja domaćeg zadatka, komunikacije sa decom. I nije bilo toliko nekih testova, jednostavno mi smo znali i umeli i uvek pronalazili način da budemo sa detetom ili sa roditeljem u kontaktu i da jednostavno izvučemo pomoću tog sumativnog i formativnog ocenjivanja ono najbolje i za dete i za uopšte nas. Rekoh da su to sve prinudne okolnosti, ja to nadamo se da će se uskoro završiti. Interesuje me da li se sve epidemiološke mere sprovode i tokom trajanja časa? Da, apsolutno. Da, apsolutno. Apsolutno. Od samog ulaska u školu učenike dočekuju dežurni nastavnici ili učitelji u prvoj smeni sa dezinfekcionim sredstvom. Deca moraju da nose masku pri ulasku u školu, da dezinfikuju ruke, da drže distancu, klupe su raspoređene po propisu, sede u klupi samostalno, u toku časa prilikom odgovaranja ili neke razgovora, druge, naravno neke druge deca stave, imaju komunikacije, masku. Nose masku, da. Dežura se, nastavnici su odgovorni, učitelji su odgovorni, svakako da mi masku ne skidamo u toku boravka u školi. I da li je bilo situacija, da li je bilo situacije i kako se postupa sa nekim učenikom kome se na času ne bude dobro? Ja takvu situaciju nisam. Nije situacija bilo. Bilo je možda eto ako dete dobije mučninu, nije doručkovalo kod kuće pa dođe ujutru rano, dobije mučninu, naravno roditelj se, dete se izdvoji, roditelj se pozove, dođe roditelj, preuzme dete, postoji ako mislite na COVID slučaj, u našoj školi postoji prostorija gde bi se tako dete izdvojilo, da bi roditelj došao da uzme tako dete, ali za sada nismo imali takve slučajeve. Bilo je dece u izolaciji zato što su roditelji ili babe ili stric bili zaraženi virusom, ali recimo bilo je takvih slučajeva i sa tom decom se naravno radilo na daljinu, online, kako hoćete kažite. U nižim razredima je bilo slučajeva, ne znam, u višim razredima isto bilo možda par slučajeva, ali nije to bilo nešto puno slučajeva, tako da, eto, imamo mi sve, na sve smo spremni, nas, učitelje i nastavnike, ništa ne sme iznenaditi. Definitivno. Organizovani su, toga tiče. Da. Ovo je za sve bio test koji, verujem, da smo svi položili, i mi roditelji, i učenici, pa i vi nastavnici i učitelji u svim školama, čini se. Ovo je jedno tužno vreme, za svu tu našu decu. Ovo je jedno tužno vreme, vreme gde deca jednostavno žive stalno u nekom strahu, stalno su napeta deca. Deca bi prišla, ja ih gledam na velikom odmoru, deca bi prišla da se igraju jedno do druga, ali u glavi im je poštuj distancu, razdaljinu, mora da se poštuje. Da li si i na časovima pričao o tome? Da, na časovima odeljenskog starešine, da, priča se o tome. Priča se o epidemiološkoj situaciji, ali verujte da su deca informisana od strane roditelja, televizije, tu mediji, tako. Da li postoji taj strah kod dece, šta će biti ako se razbole, da li će se razboleti? Pa znate kako, kod dece nižih razreda možda je bilo tog nekog straha u početku, znate, pošto je bila velika medijska pažnja, velika pažnja svih nas usmerena na to, možda u početku, ali sada su već deca opuštena i jednostavno naučena da žive ovako kako žive. I uglavnom su svesni toga da oni mogu biti uzrok nečije bolesti u okviru porodice, da mogu da naškode nekom svom milom i dragom. Tako da su odgovorni i svesni i upravo zbog toga i vode računa, strogo vode računa. Druže se, vole se, razgovaraju, ali umeju da ispoštuju ono što im nastavnik i odgovorna osoba kaže i stvarno sa tim neopravom. Znate, desi se dete dođe, zaboravilo masku. Panika. Dete ne može da uđe u školu, ali naravno mi smo tu učinili.
da. Imamo ove... Uvek ima rezervne maske, damo deci masku i eto tako, ali to je strašno, dete prvi razred zaboravilo masku, kako će da uđem u školu i počne da plače. E onda morate tu isto da budete spremni, nije samo čišćenje i brisanje i dezinfekcija posao nastavnika, učitelja i svih radnika škole. Jednostavno morate da budete tu u tom trenutku kad je tom detu teško da ga smirite, da mu date masku, da mu kažete majde imamo masku, ajmo idemo polako. Tu je pažnja, razgovor, to mora da bude pažnja. Da. Mislim, to su deca, to su mali ljudi kojima treba pružiti priliku da vide da imaju oslonac u životu, da ima ko o njima brine, da nisu sami. Mi smo učitelji i nastavnici multipraktik, ja to imam običaj da kažem. Mi smo multipraktik, spremni za sve i na sve. Prosto je i to u neku ruku nezamenljivo, sva ta reč toplina, taj odnos između učenika, nastavnika, učitelja, odnosno učitelja i dece, nastavnika i dece. Bilo je nastavnika upravo ovde kod nas u studiju koji su govorili da je i ova online nastava uticala na neki način na to da se nastavnici u neku ruku izbliže zato što su imali neki vid više komunikacije sa učenicima. Da li ste i vi takvog mišljenja? Pa zavisi kog su uzrasta ti učenici. Ukoliko su srednjoškolci, svakako da je njima bila izvanredna prilika da se zbliže. Međutim, kad su mlađi uzrasti u pitanju, mi smo ipak po prirodi posla upućeni u njihove živote i dosta smo bliski. Tako da nam online nastava nije poslužila da se zbližavamo zato što smo već bili bliski. Znači, nije bilo te prilike, ali svakako, eto, pozvali smo ih sa druge strane, ili smo snalažljivi, da su sposobni, da umeju da odgovore na izazove, da znaju da pitaju i nešto što, eto, možda nismo ni slutili da im je bilo u glavicama. Ćemo da znaju da budu zabrinuti, odgovorni i te kako. I oni na koje smo računali da su, da olako shvataju sve, međutim, jako odgovornost, jako pažnju posvećuju tome, pa i da upozore druga, pa i da priđu i da pomognu. Znači, to su veliki ljudi. Da, tu se videlo da su deca samo jake ličnosti. Ličnosti, da. Mislim, videli smo mi, znamo, ja po mom razredu znam da je neko dete jaka ličnost, ali kroz ovo se vidi da je dete stvarno jaka jedna ličnost, jedna odgovorna osoba. Da imamo mali veliki ljudi. Na taj način smo upoznali decu. Da rad nije uzaludan i da ima nade za ovaj svet, zato što rastu dobri ljudi. Nadamo se da će tako biti i prosto svi od naše dece očekujemo nešto dobro i tome se nadamo. Interesuje me kada su osmaci u pitanju, eto, s obzirom na celokupnu situaciju, čini mi se da se još uvek ne zna da li će biti održana mala matura. Da li se radi na pripremi za taj test? Pa, u skladu sa pripremama, odnosno u odnosu na prošle godine, znači na prethodne godine, sa početkom drugog polugodišta kreće se sa pripremom osmaka za malu maturu. Tako da je ove godine bilo, znate sami da je pomeran zimski raspust, da se malo to datumski promenilo, ali svakako od februara kreću školska takmičenja iz predmeta. Sada pričamo o takmičenjima, ali nadovezit ću se na malu maturu. Onda ide u martu opštinsko i kako već to dalje. Tako da se kreće sa pripremama za školsko takmičenje. Istovremeno, bilo dopisa ili ne, krenuće se naravno od februara i sa pripremnom nastavnom za osmake. Uglavnom se kretalo prošlih godina negde s kraja februara, početkom marta. Znači, tako će biti ove godine ukoliko bude mature, a i ukoliko je ne bude, svakako se održavaju dodatni dopunski časovi zbog, eto, tog prelaska na nastavu na daljinu i eto, bit će odrađeno i to. Bliži nam se i školska slava Sveti Sava. Da li se nešto sprema u osnovnoj školi Kralj Milutin za obeležavanje slave? Nažalost, ove godine zbog epidemiološke situacije, zbog mera koje su na snazi, bit će proslava Svetog Save bit će svedena na minimum, na presecanje slavskog kolača i svega onoga što prati taj
čin, a kada je u pitanju proslava, sama priredba učenika ove godine, nažalost, bez priredbe i bez obeležavanja na nekom višem nivou. Hvala vam na ovom gostovanju. Ja se nadam da ćemo uskoro moći da pričamo o nekim boljim uslovima i da će se, da kažem, ovo zlo već jednom završiti, da se svi vratimo nekom svom normalnom, uobičajenom životu. Baš kao i svi, mi se iskreno tome nadamo. Hvala i vama. Hvala vam. Pozdrav. Kad božuri procvetaju, ja se moga kraja setim, svojoj duši krila dajem, na Kosovo da odletim, da posetim ona mesta srcu samo znana i grobove mojih starih manastire sa crkvama. Hej, Božure, cvete crveni, cvetaj, cvetaj, nikad ne beli, kao moje srce što vene, kad se setim Metohije. Ej, Božure, cvete crveni, cvetaj, cvetaj, nikad ne beli, kao moje srce što vene, kad se seti moje Prištine. Božuri za rumene, tad mi duša dole krene, sve me vuče rodnom kraju, stare staze gde me poznaju, da obiđem mesta stara, mome srcu draga mila, da prošetam Šadrvanom gde je moja draga bila. Ej, Božure, cvete crveni, cvetaj, cvetaj, nikad ne beli, kao moje srce što bene, kad se setim Metohije. Ej, Božure, cvete crveni, cvetaj, cvetaj, nikad ne beni, kao moje srce što bene, kad se setim moje Prištine, kad se setim moje Prištine.
A nakon protesta meštana i intervencije putem medija kao i upornog angažovanja opštine Gračanica, ekipe KEDS-a tokom jučerašnjeg dana izašle su na teren i otklonile kvar na električnoj mreži u centru Gračanice. Kako saznajemo, podzemni kabal zbog kog su nastali problemi je promenjen i meštani su najzad juče oko 17 časova dobili električnu energiju. Podsećamo, deo Gračanice sa oko 50 domaćinstava bio je bez struje više od 10 dana. Problem je nastao zbog kvara na niskonaponskom podzemnom izlaznom kablu. A predsednik opštine Gračanica Srđan Popović kazao je juče u izjavi za radioteleviziju Gračanica da je u pitanju bio veliki kvar i da razume nestrpljivost ljudi. Što se tiče restrikcija vode, Popović je rekao da postoji valjan razlog za to jer je voda zamućena zbog obilnih padavina i eto, predsednik je istakao da se nada uskoro boljim vestima kada su ovi problemi u pitanju meštana opštine Gračanica. U stalnom smo kontaktu sa našim meštanima, pokušavamo na sve moguće načine da rešimo taj problem, međutim sve zavisi od energetske korporacije iz Prištine. Mi smo u stalnom kontaktu sa njima, to jest naše javne službe su u kontaktu sa njima. Jednom su, koliko ja znam, dolazili da reše taj problem, međutim bezuspešno. Juče smo imali telefonski sastanak sa njima, rekli su da oko 10 trafostanica u Prištini imaju iste kvarove i da kad budu završili to da će doći u Gračanicu. Šteta koju meštani trpe je dosta velika, dosta su zabrinuti zbog ove situacije. Međutim, ono što mogu ja da kažem kao gradonačelnik opštine Gračanice, da mi sigurno nećemo stati na ovome. Danas smo poslali i zvaničan dopis i nije u redu da to rade sa meštanima opštine Gračanica, zato što su oni ljudi koji redovno plaćaju struju. To smo i njima napomenuli i ne postoji nikakav razlog da opština Gračanica ne bude prioritet za rešavanje ovog problema. Zbog zamućenosti jezera imamo ove restrikcije u opštini Gračanica. Ja mislim da je jedan deo Prištine obuhvaćen restrikcijama. Do daljnjeg će biti restrikcije. Na nama je bilo da obavestimo stanovništvo kad može da koristi vodu. To je od 8 ujutru do 8 naveče. Pratimo situaciju na terenu. Nadamo se da će u narednim danima da bude povoljnih informacija za naše stanovništvo. Ja se nadam iskreno iz razgovora sa pretpostavljenima iz vodovoda da će to ubrzo da stane i da ćemo ponovo imati 24 sata vodu u našoj opštini Gračanica. A domaćinstva koje su bila pogođena prošlonedeljnim poplavama u opštini Gračanica dobila su tokom jučerašnjeg dana pomoć koju je obezbedila britanska ambasada i IOM organizacija. Nakon prošlonedeljnih poplava u opštini Gračanica u domaćinstvima koje su pretrpela najveću štetu, život se otežano vraća u neku normalu. Kuće koje su bile poplavljene još uvek su pune vlage, uništene su okućnice, pomoćni objekti. Dvorište je komplet uništeno, usevi su, traktor, mašine, ma sve objekti, ma sve. Sve u kuću ušla voda, sve uništeno, patos, pod, laminat, hidrofor za vodu. Mokro je to dole, katastrofa, katastrofa, bar malo nešto da se ublaži, ne može, zimsko vreme. U pružanju podrške ugroženim domaćinstvima posredstvom opštine Gračanica pridružila se i britanska ambasada sa Međunarodnom organizacijom za migracije, obezbedivši jednokratnu pomoć. To su voda za piće, 50 litra za domaćinstvo, par čizmi i dezinfekciona sredstva. Pored toga što je veliki broj opština na teritoriji Kosova poplavljeno, meni je drago da je opština Gračanica bila prioritet za njih i da su odlučili da nam pomognu. Nadam se da će i ostale organizacije i institucije na centralnom nivou prepoznati ovaj problem i da će biti što više sredstva kako bi mogli da pomognemo meštinima koji su pretrpeli štete materijalne u ovim poplavama. Svima ljudima koje god pomogu, u bilo kakvom smislu, bilo nije bitno koliko, šta, kako, uglavnom svaka je pomoć dobrodošla. Puno znači ljudima, mislim, puno mi znači kogod je pomogao. Hvala svima ko može da pomaže nešto, makar. Šta da radimo? Božja sila.
Ako neko nešto da, hvala, ako ne, opet hvala. Pomoć britanske ambasade i IOM-a obezbeđena je za domaćinstva pogođena poplavama u svim selima u opštini Gračanice. I pred sam kraj jutarnjeg programa Radio Televizije Gračanice da pogledamo još jednom kakvo nas vreme očekuje. Danas malo i umereno oblačno i još malo toplije vreme. Vetar umeren južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 9 na jugu i jugoistoku do 18 stepeni na zapadu. Što se biometeorološke prognoze tiče, povoljne biometeorološke prilike očekuju se za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Opre se savjetuje srčanim i nervno-labilnim bolesnicima. Pažnja se preporučuje u saobraćaju. Sutra, 22. januarskog dana, biće promenljivo oblačno, toplo i vetrovito vreme, ponegde s kratkotrajnom kišom. I stigo smo do samog kraja jutarnjeg programa Radio Televizije Gračanica. Ja vam zakazujem sledeće druženje već za sutrašnji dan i u toku sutrašnjeg jutarnjeg programa imat ćete priliku da vidite nešto više detalja o poklon paketićima koje su tačnije deca širom Kosova i Metohije u školama pre svega dobila. Eto, toliko za danas. Ja vam želim prijatan dan. We'll be right back.